sam stomatologiju zavolila na stomatološkom fakultetu u Nišu. Tamo sam završila stomatologiju. A onda sam potpuno promenila koncepciju posle specijalizacije koju sam završila u Beogradu. To je potpuno jedna druga perspektiva viđenja stvari. Kada završimo fakultet, nama je važno parasitologija, važno nam je endodonci i tako dalje, a onda odete na specijalizaciju i shvatite da se rad sa karijesom dobija time što ćemo ostavljati diplome, lečiti i tako dalje, nego se bavimo zdravstvenim vlastnim radom. To je najvažnija stvar na svetu. Preventiva zuba i usta nije samo kvalitetan život, već preventiva velikog broja bolesti u celog organizma. Pozdravljam ovaj skup. Uživajte u mom lepom gradu i uživajte u predavanjima i ponesite sva ova iskustva koja će nam eminentni profesori danas pružiti. Prijatno.